Poučna priča o putniku i đavolu. Išao neki čovjek putem, a u susret njemu đavo u ljudskom obličju. Vide ga putnik, pa će ga upitati: "Ko si ti?" "Ja sam đavo", odgovori ovaj. "Reci mi, zašto činiš svakojake bezobrazluke? Ljudi te zbog toga osuđuju." "Ja ništa rđavo ne radim", uzvrati đavo. "Vi ljudi sami činite bezobrazluke, a krivicu na mene svaljujete. Ako ne veruješ, ostani malo ovde, pa ćeš svojim očima videti ko čini zlo, ja ili vi sami." I tako đavo ljudskog lika kupi malo meda u obližnjem dućanu, namaza tim medom dućanska vrata i skloni se u stranu. Istog trenutka se muve nalepiše na vrat. Na muve polete pauk, na pauka nasrnu neka ptica. Bas tada tuda je jahao glavni lovac sa sokolom obučenim za lov na ruci. Sokol polete sa lovčeve ruke i uhvati pticu, a dućanđija pomisli da je to jastreb doleteo, potegne na sokola tegom i ubi ga na mestu. Lovac polete na dućanđiju, ovaj mu uzvrati, poče tuča. Stiguše stražari, zgrabiše dućanđiju i odvedoše ga. Tada đavo reče putniku: "Vide li sada, gospodaru, ja sam vrata namazao medom, a sve ostalo sada si video ko počni. Tako biva uvek. Samo činite gluposti, a đavo vam je uvek kriv." Rekavši to, đavo ode svojim putem. Izvor, internet.